Dobro, eto, da se pozabavimo sa jednom tematikom danas koja mislim da je specifična, ja o njoj ranije nisam razmišljao, ali evo, svaki put kada dođe Božić ili Dan zahvalnosti u Americi, onda mi pastori razmišljamo, ok, šta bi sad bila poruka ove godine, već sam toliko puta pričao o Božiću i prepodne i popodne za koncert svake godine dve propovedi o Božiću, šta više ima da se kaže. Ali eto, Gospod u svojoj milosti, kada malo istražujemo, onda dođu tu i nove ideje, pa tako i ovaj put, je Gospod moju pažnju usmerio na radost koja se krije u Evanđelju. Pa Evanđelje i znači radnostna vest ili dobra vest. Dakle, šta je to radost i kako ga postižemo i šta Biblija ima o tome da nam kaže, pogotovo u kontekstu božićne poruke? Radost je vrlo jedna pojava koja je vrlo neodređena i vrlo subjektivna. Dakle, radi se o subjektivnom osjećaju i često nije čak ni uslovljen okolnostima. Iako mi smatramo da su okolnosti one koje nas čine srećnima, vrlo je poznato da ljudi u istim okolnostima različito doživljavaju emotivno ono što se dešava oko njih, pa jedan može da bude srećan čak i u progonstvu, a jedan može da bude tužan u izobilju. I verovatno da smo svi bili u takvim situacijama u našem životu. Šest sedmica pre nego što je preminuo, Elvis Presley je imao jedan intervju i reporter ga je pitao, rekao mu je: Elvise, kada si započeo da kao muzičar, ti si rekao da želiš da budeš bogat, da budeš poznat i da budeš srećan. Da li si ostvario te tri stvari i da li si srećan? Na što je on odgovorio? Da je užasno usamljen, doslovno usamljen sam, kao pakleno sam usamljen, da tako prevedemo, ne zvuči baš logično u našem jeziku, ali strašno je bio usamljen i znamo da se odao drogama i da je jednostavno i umro tako u jednom beznađu, kao i mnogi ljudi koji su doživjeli vrhunac, ne samo u muzici, možda i u poslovnom svetu, ljudi dožive vrhunac pa onda počine samoubistvo. Zašto je to tako? I šta je ono što čoveka zaista čini srećnim? Gde se nalazi istinska radost? Još početkom 20. veka je počela da se razvija disciplina u psihologiji koja se zove pozitivna psihologija. Znači, radi se o tome, dakle, kako da se čovek, jednostavno, kako sam sebi da pomogne čovek da bude srećan? Na koji način da razmišljamo? Kako da se odnosimo prema okolini, pogotovo prema nekim negativnim impulsima i događajima koji nas okružuju? I naravno, i lekari su tu uskočili i mi smo uspostavili, danas poznajemo tu konekciju između zdravlja i radosti, i radosti i zdravlja, i kako jedan pozitivan stav može da utiče na naše zdravlje i obrnuto. Tako da je mnogo, mnogo istraživanja postoji i još uvek je u toku koje se bavi problemom radosti i šta ga uslovljava, kako ga kontrolišemo, čak jer tako postoji lekovi koji bi trebalo da pomognu ljudima da budu radosni, onima koji su depresivni, da nekako makar dovedu do neke stabilnosti. I još jedna stvar pre nego što pređemo na sam predmet i na to kako ga Biblija tretira, važno je da isto kažemo da radost nije samo neka emocija koju osjećamo. Dakle, ona je mnogo kompleksnija i stručnjaci smatraju da se radi o jednom celokupnom stanju čovekovog bića. Dakle, ne radi se o smehu, ne radi se o nekom provodu i o samo nekoj emociji, već o jednom celokupnom životnom stavu i o tome kako doživljavamo stvari oko nas na različitim nivoima. Dakle, šta nam je potrebno da bismo iz jednog stanja nezadovoljstva prešli u stanje sreće? Interesantno je da Evanđelje po Luki posvećuje jako puno pažnje sreći i radosti. I zapravo je Evanđelje koje se najviše fokusira
među drugim evanđeljima i verovatno među novozavetnim knjigama na radost i gde se ona zaista nalazi. Podsjetit ću vas da je evanđelje po Luki napisano za ljude koji su puno patili, za siromašne ljude, za bolesne ljude, ne znam, koji su bili odbačeni od Jevreja. Evanđelje po Luki je napisano za njih kao radosna vest, čak i za one najodbačenije i najnapaćenije. Zbog toga je Luka stavio poseban akcenat na to gde se može naći prava radost, čak za one najnapaćenije, najbolesnije, najodbačenije postoji radost u Isusu Hristu. Tako da je evanđelje po Luki već u 14. stihu kada čitamo, dakle, tekst kaže bit će tebi radost i veselje, mnogi će se obradovati njegovom rođenju. Dakle, radi se o najavi rođenja Jovana Krstitelja. I tu će, u istom poglavlju će se pojaviti i Marija i anđeo će njoj objaviti da je ona zatrudnela. Ali, dakle, imamo ove situacije gde kada se govori o onome koji će pripremiti dolazak Mesije i samo Mesiji, jedan kontekst radosti, jedan kontekst proslave je prisutan. Dakle, radost i veselje će biti prisutno i mnogi će se obradovati kad on bude rođen. 44. stih kaže, dakle, opet situacija kada Marija dolazi kod Elisavete i tekst kaže, gle, kad dođe glas čestitanja tvojega uši moje, zaigra dete radosno u utrobi moje. Ko je zaigrao? Ovo je bio Jovan Krstitelj koji je zaigrao u utrobi svoje majke kada je ona razumela da će se spasitelj roditi. Dakle, u jednom i drugom kontekstu, u kontekstu rođenja Jovana Krstitelja i Mesije Isusa Hrista, imamo kontekst radosti. I zapravo, kada čitamo u knjizi proroka Isaije od 40. poglavlja, dakle, to su tekstovi koji govore zapravo o proroku kao Jovan Krstitelj koji će se pojaviti i koji će najavljivati dolazak Mesije. I odatle zapravo Jovan Krstitelj i citirao o tome da treba staza da se poravne i tako dalje. Dakle, on govori o jednoj sveopštoj radosti koju će Mesija doneti kada bude došao i kada bude doveo do oslobođenja, kada bude ponudio spasenje svima, tada će se svi radovati. I taj kontekst radosti je jako prisutan u evanđelju po Luki u tome da kada dolazi objavljuje anđel, on objavljuje radost, kada dete čuje vest, čak i dete je zaigralo u utrobi svoje majke. Dakle, to je jedan prelep trenutak i verujem da svi kada su im supruge bile trudne, da su gledali u taj stomak kako se beba pomera. Ja sećam kako su se moja deca pomerala, čini mi se pogotovo Tamara. I to je, da, mislim, to je bilo neverovatno, stomak je stalno išao levo-desno, dete se radovalo unutra ili šta god, da je bila situacija. I zatim drugo poglavlje, evanđelje po Luki nam kaže, dakle, anđeli dolaze ka pastirima i opet im šta objavljuju? Veliku radost. Dakle, želim da primetimo da od samog početka, dakle, vest, ideja koju Luka želi da provuče, a vidjet ćemo da tako i završava svoje evanđelje, jeste ideja radosti, da Mesija koji dolazi, da on jednu sveopštu radost donosi među ljude, da se svi raduju, i anđeli se raduju, i pastiri se raduju, i trudne žene se raduju, i ona koji nosi Mesiju raduju, dakle, jedna potpuna radost, i ovde kaže, javljam vam veliku radost koja će biti u svemu narodu. Dakle, svi će se u narodu sada radovati zbog ovoga što će se desiti, dakle, zbog rođenja Mesije. I pitanje koje želim da postavim svima nama danas jeste da li smo radosni u Gospodu. Dakle, to je nezaobilazno pitanje kada čitamo evanđelju po Luki, kada čitamo kako se svi raduju, kako reaguju. Dakle, da li sam ja radostan u Gospodu? I ako nisam, zašto nisam? Dakle, to je nešto u što bi trebalo da proniknem, jer mi je Biblija i Evanđelja od početnih stranica govore o tome da prisustvo Isusa Hrista, dolazak Isusa Hrista u ovaj svet treba da donese radost. Pa isto tako dolazak Isusa Hrista u moj život treba da donese veliku radost. Od 13. do 14. stiha interesantno je kako sada anđeli pevaju, dakle, pošto su objavili vest, tekst kaže, u jedan put postade s anđelom mnoštvo vojnika nebeskih koji hvaljahu Boga govoreći slava na visinu Bogu i na zemlji mir među ljudima dobra volja. Dakle, jedna pesma, jedna proslava, veselje zbog onoga što se desilo. I zapravo kad pogledamo ovih prvih nekoliko poglavlja, mi ćemo videti da tu se zapravo nalazi puno pesama. I neke Biblije nam pomažu u tome što izdvoje
ove pesme i onako ili malo nakrive slova ili izdvoje onako malo suze da nam pokažu da se tu radi zapravo o nekoj poeziji ili o nekoj pesmi. Sada kada kažemo pesmu u jevrejskom kontekstu, to ne mora da uključuje melodiju, neki smatraju da uključuje ritam, uvek uključuje jednu ritmiku u promeni i onda se, dakle, malo je drugačiji pristup tome, ali bi moglo da uključuje instrumente, dakle, jedno ili drugo, kako god. Imamo ove različite pesme, imamo Marijenu pesmu ili Magnifikat, opet pesme su komponovane i uključene u liturgije mnogih crkava, Zaharijina pesma, gde slavi i Mesiju i dete koje će pripremiti put Mesiji, pesma Anđela koju smo upravo čitali, zatim Simeonova hvala kada je držao spasitelja, što je doživeo da rođenja spasitelja, kao i blaženstva, smatra se da su zapravo poetična, pogotovo početak blaženstava i da se radi o jednoj poeziji. Postoje i drugi delovi o kojoj bi smo mogli da govorimo, ali ovo su oni za koje smo, da kažem, sigurni da se radi o pesmama. Zašto stavljamo na to naglasak? Zato što nam je Evanđelje po Luki daje nam jednu ideju proslavljanja. Mi smo pričali o bogosluženju, ja sam malo našlio s pastor Lunetom, rekao sam kako ćemo sad imamo bogosluženje kad nismo sigurni šta je bogosluženje. Ali rekao, evo nekako ćemo da se provučemo. Dakle, ja verujem da Božja reč treba da nas uvede u to bogosluženje i Evanđelje po Luki je tako napisano da ove pesme i ova slavljanja i ova objava radosti treba da nas dovede u jedno stanje duha i stanje srca da mi proslavljamo. I možda više ne pitamo šta je tačno bogosluženje, ali nisam siguran da je definicija važna. Sve što smo čuli i svi komentari su jako važni, smatram, ali najvažnije je kako ja pristupam tome, jer ja mogu i čitati Božju reč, i pevati, i moliti se, onako formalno. Mogu pevati pesme i gledati ko je kako obučen ili tako, razmišljati da li je pesma dobro prevedena, ili da li se menjaju slajdovi na vreme i tako dalje, ili mogu da budem izgubljen u prisustvu božanstva koje se ovde nalazi, da jednostavno totalno budem prenešen u neki drugi svet i da slavim Boga za sve ono što mi daje. Ja verujem da je to pravo bogosluženje i to je ono u što nas Evanđelje po Luki uvodi jednu sveopštu radost i proslavu. Evo da pogledamo još neke tekstove ovako čisto na brzinu. Luka 6.23 kaže, radujte se onaj dan i igrajte, jer gle, vaša je velika plata na nebu. Dakle, kako da se radimo? Ne samo da se radimo, nego da igramo, da poskakujemo od sreće. I to je ta reč koja je zapravo upotrebljena kada je rečeno da je dete zaigralo, dete poskočilo od sreće u utrobi svoje majke. I poziva nas Luka da se svi tako radujemo. Osmo poglavlje kaže, a ko je na kamenu, to su oni koji kad čuju s radosti primaju reč i ovi korana nemaju, koji za neko vreme veruju, a kad dođe vreme kušanja otpada. Dakle, ko su ovi ljudi? I ja se bojim da nisam slučajno nekada u toj grupi, a verovatno jesam. Dakle, na početku s radošću smo primili reč, a prva ljubav, oduševljenje. Međutim, kasnije ta radost nekako iščezne, to oduševljenje iščezne i naša religija postaje forma umesto neko oduševljenje i proslavljenje. A žalosno bi biti provesti ceo život posećujući crkvu i idući na molitvene sastanke, a da nismo srećni u svemu tome, jer se slažete. To bi zaista bio promašaj da pričamo o sreći, a da nismo srećni. I 15. poglavlje kaže vam da će tako biti veća radost na nebu za jednog grešnika koji se kaje, nego li za 99 pravednika kojima ne treba pokajanje. Dakle, kakav je taj pastir? Dakle, ovde se radi o 15. poglavlju i znamo za tri parabole. I u tim parabolama mi se fokusiramo na mnoge stvari i govorimo o tome kako je jedna ovca izgubljena, pa ovca se izgubila, jer tako, i treba je pastir da je nađe i tražila je pastira, novčić se izgubio, ali nije bio svestan da se izgubio, nije bio svestan problema, ali Bog je ipak našao i sin se izgubio i on je tražio nasledstvo i svega je bio svestan, a Bog ga je opet spasio i tako. Imamo različite primere, međutim, ono što često propuštamo u tim pričama, a jeste da se pastir jako radovao kad je našao ovcu,
i da se žena jako radovala, htela je taj novčić da nađe i da je otac trčao kada je sin dolazio kući. Dakle, naglasak ove tri priče između ostalog je da se Bog jako raduje kada se mi njemu vratimo. Dakle, ne samo da se u Evanđelju po Luki raduju spašeni i da Bog želi da njima donese radost u život, već je Bog prikazan kao onaj koji se jako raduje kada mi dođemo k njemu i kada se mi radujemo. Dakle, obostrana radost. Jedna zaista, zaista prevelika slika koja je prisutna u ove tri, prelepa slika koja je prisutna u ove tri parabole. I onda kraj, samo, evo kako se završava Evanđelje po Luki. Znate priču, dakle, oni hodaju prema Emausu, Isus im prvo ne kaže ko su oni, i onda ispočne da im propovede i govore iz Mojsija iz proroka i oni odjednom shvate da je to bio Isus koji je bio sa njima i Evanđelje po Luki završava sa ovim rečima. I oni mu se pokloniše i vratiše se u Jerusalim sa velikom radošću. I bijahu jednako u crkvi hvaleći i blagosiljujući Boga. A sigurno da ima više stvari koje bismo mogli da ovako izdvojimo i da kažemo ovo bi bila glavna poenta Evanđelja po Luki. I ja ne želim da kažem da je ovo jedina poenta, ali zasigurno da jedna od važnih poruka Evanđelja po Luki, vrlo dominantnih, jeste da kada prihvatimo Hrista, da ćemo biti jako radosni, da će doći radost i sreća i pravo zadovoljstvo u naš život. Evanđelje po Luki tako počinje sa idejom da će Mesija doneti radost i tako završava kao Mesija koji je hodao sa ljudima koji su bili zbunjeni i pomogao im je da ponovo nađu tu radost, jer sad Mesija nije mrtav, već je vaskrso, imamo razlog da se dalje radujemo. Ova ideja radosti i proslavljanja je prisutna i u Starom i u Novom Zavetu. Dakle, od samih početaka Biblije, osvrnut ćemo se samo na nekoliko stvari. Na primer, praznici. Ja držim većinu ovoga na engleskom za naše mlade, pošto ne prevodimo, ali za one kojima je engleski maternji jezik i možda često jedini, držim slajdove na engleskom. Praznici, jevrejski praznici su bili vreme proslavljanja. Vreme kada su se svi okupljali u hramu i kada su slavili Boga i u pesmama i kroz obrede. U hramu, u Solomunovom hramu, u najmanju ruku je bilo oko 2000 muzičara. To nisu bili mali horovi, mala muzička tačka, pa su spremili duet ili nešto. To su bili, mislim, horovi, to su bili orkestri od po hiljade instrumenta, to je sve grmelo. Tu se slavilo, tu se pevalo, Biblija se čitala po ceo dan, oni bi sedeli u toku tog praznika, izašao bi tamo sveštenik u trem i čitala bi se Božja reč po ceo dan, jer oni nisu imali kopiju Biblije kod kuće. Nego šta čuju tad, a to im je. I onda dobro slušaju da mogu posle da prepričaju onima koji nisu došli ili deci, da ih pouče i tako dalje. Praznici su bili vreme za proslavljanje, za radost, za pesmu, pogotovo na praznik Feast of Tabernacles, praznik senica, pa su imali kada su palili svetla, pa su igrali u hramu. Na kraju krajeva, kada sam bio u Jerusalimu, za početak subote, ako odete do zida plača, oni tamo dođu i igraju. Oni igraju narodne plesove i pevaju i raduju se početku subote i vojnici dolaze i igraju. Svi se raduju pred zidom tamo, proslavljaju Boga. I to je zaista prisutno u Starom Zavetu. Radost zbog oslobođenja, imamo tekstove mnoge u Bibliji koje nam kažu da je narod proslavljao svaki put kad ih je Bog izbavio. Radost zbog prisustva Božjeg. U psalmu 16.11. David kaže, ispunio si me radošću zbog tvoga prisustva, ili tvoje prisustvo me ispunjava radošću. Zatim Isaija, to sam već spomenuo, od 40. do 66. poglavlja, jedna tema koja preovlađuje jeste da će se spašeni radovati zato što će doći Mesija, zato što će doći Izbavitelj i doneće boljitak Božjem narodu. Psalmi, svi jer tako možemo da govorimo o proslavljanju i o pesmama, o radosti. Interesantno je, to smo već spomenuli iz novozavetnog koncepta, ali takođe u Starom Zavetu nalazimo da se Bog raduje kada je njegov narod
poslušan, kada je njegov narod složan, kada njegov narod pomaže drugim narodima i vrši misiju u Starom Zavetu se Bog radio. Isto tako u Novom Zavetu, već smo razgovarali o evanđelju po Luki, ali ono što je interesantno je da ta radost spasenja se proteže kroz celokupan Novi Zavet i, na primjer, apostol Pavle, kada piše o tome, on stavlja veliki akcenat na to u Filipljanima 4.4. Pavle kaže, radujte se svagda u Gospodu. I opet velim, svagda. A gde je apostol Pavle kad piše ove reči? On je u zatvoru, je li tako? I u ovom trenutku u rimskom zatvoru on je već sav izubijan i ne znam koliko ima brodoloma i koliko puta su ga tukli Rimljani i koliko je puta bičevan. Verovatno su mu sve kosti izlomljene i tako kao neki pognuti, pogrbljeni starac sa svim mogućim izlomljenim kostima. On sedi i piše ovu poslanicu, odnosno drugi piše za njega i on kaže radujte se, uvek se radujte, bez obzira. U Gospodu imamo dovoljno razloga da se radimo i Pavle je tu veliki akcenat stavio. Šta je onda nedostaje u ovoj formuli? Dakle, šta je ključ prave radosti? Danas čak i stručnjaci zaključuju da bismo bili radosni, ne treba da se fokusiramo na radost. Znači, to bi bilo pogrešno. Što više se fokusiramo na radost i na to da treba da budemo radosni, verovatnoća je da nećemo biti radosni. Dakle, radost se ne postiže tako što ću terati svoj um da bude radostan ili što ću se fokusirati na radosti. Već su oni zaključili da je radost zapravo stanje uma. I da od toga kako nam je stanje uma i čime smo okruženi u životu će zavisiti da li ćemo biti radosni. Dakle, ne počinjemo od radosti, već počinjemo od nečeg totalno drugog, što je u pozadini, ali što zapravo kreira način kako ja gledam na sve. Jer od toga kako ja gledam na okolnosti koje su oko mene, od toga će zavisiti da li sam zaista radostan. Kao što vidimo, Pavle bio u zatvoru, ali zbog njegovog specifičnog pogleda na svet, on je mogao da kaže, radujte se svagda u Gospodu. Nathaniel Hawthorne je rekao da radost ili sreće, zadovoljstvo u ovom svetu, kada dođe, dođe slučajno. Ako ga učiniš objektom svoga, ako juriš za njim, ili objektom za kojim čezneš, onda će te povesti u jednu bitku bez kraja, bez rešenja, i nikad nećeš to dostići. Ali ako budeš pratio neki drugi objekat, onda je veoma moguće da ćeš naći sreću bez toga da sanjariš o njama. O čemu se ovde radi? Ono što on ovde pokušava da kaže i što su mnogi psiholozi kasnije rekli jeste da se sreća ne nalazi toliko u fokusiranju na sreću, već na objekat ili na nešto što će nas eventualno učiniti srećenim. U hrišćanstvu, naravno, mi govorimo o prisustvu, o Božjem prisustvu. A hrišćanstvo nije religija pravila. Dakle, Isus je rekao, vidim da svi gledate u Evanđelju po Jovanu 15. poglavlju, poznate reči, ovam kazah da radost moja u vama ostane i radost vaša se ispuni. Ja ovaj tekst skoro uvek koristim na venčanjima. Da kažem mladencima da bi se radost njihova ispunila, oni su jako srećni da su se venčali, ali da bi se radost njihova ispunila, oni treba da prizovu Boga u svoj život. I ja onda citiram između ostalog ove reči gde Isus kaže da bi naša radost bila potpuna, mi treba da počnemo u njemu. Ovo je poglavlje koje govori o čokotu i lozi. Da ako loza nije na čokotu, da ne može da preživi. I onda kaže, budite u meni i ja ću u vama. I onda sve što je tako, svi blagoslovi koje je on uživao od oca i mi ćemo uživati i tako dalje. Dakle, hrišćanstvo je religija koja je fokusirana ili centrirana oko osobe. Dakle, hrišćanstvo nije religija pravila. Hrišćanstvo je religija gde se čovek susreće sa tvorcem i doživljava radost u njegovom prisustvu. I razlika bi bila kao čitati pismo koje je poslao neko, jer tako, koga volimo, ili susreti se sa tom osobom
i zapravo imati ličnu razmenu emocija i pažnje i tako dalje. Dakle, to je razlika između formalne religije i prave hrišćanske religije koju nam Bog nudi. A to je prisustvo. Dakle, radost je bila u tome, kako Luka objavljuje, što je Bog došao da živi među ljudima. I radost na samom kraju knjige Otkrivenja se nalazi u tome da će Bog biti s njima, Bog njihov. Dakle, Bog živi večno sa nama. I tu je radost. Dakle, radost koju Luka predlaže, Božje prisustvo u tvom i mom životu. I radi toga na kraju Evanđelja po Luki, kada se Isus ponovo pojavio u životu dva učenika koji su hodali za Emaus, oni su postali radosni kada su shvatili da je Isus bio u njihovom prisustvu. Tako da nam je Evanđelje po Luki predlaže da bez obzira gde se, ne samo Evanđelje po Luki, cela Biblija, bez obzira u kakvoj se situaciji nalazimo, ako imamo Isusa kao objekat naše pažnje, ako smo fokusirani na njega, ako je on prisutan u našem životu, mi ćemo biti ispunjeni radošću, mi ćemo se radovati svagda. Međutim, ako je naš fokus negde drugde, ako su naše vrednosti drugačije, onda će produkt toga biti jedan drugačiji život. Život brige, život nezadovoljstva, život nesigurnosti. Ono što je takođe zanimljivo prepoznati jeste da je radost jedan od rodova duha, ili da kažemo rod duha, onako u jednini. To nije nešto što možemo da odvojimo, pa sad imaš jedno, nemaš drugo, već ja verujem da je to način na koji je apostol Pavle opisao kako bi to trebalo da izgleda kada nas Sveti Duh ispuni. I jedna od stvari koja bi trebala da se pojavi kada nas Sveti Duh ispuni, a to je radost. E sad, ovo možemo posmatrati sa dve strane. Možemo reći, pa ja nisam baš radosan, to znači da nemam Svetoga Duha. To bi bilo onako pola čaša prazna. Međutim, možemo gledati sa pozitivne strane. Hej, pa ja mogu da tražim da primim Svetog Duha i kad budem primio Svetog Duha, onda ću biti radostan. Dakle, ovo možemo posmatrati zaista kao radosnu vest, jer je Sveti Duh nešto što Bog želi da nam da. I kada budemo tražili od Boga i primili njegovu puninu, između ostalog, bit ćemo ispunjeni sa radošću. I dakle, pitanje, opet za kraj, da li smo radosni u Gospodu? Da li će ljudi sada u toku ove sezone, božićne sezone, primetiti da je u nama nekakva radost koju bi oni želeli da imaju? I na kraju krajeva, ja sam to samo kratko spomenuo, jeste da je Evanđelje radosna vest. Kako da propovedamo radosnu vest ako nismo ispunjeni radošću? To sigurno neće biti radosna vest, tako, ili dobra vest. To će biti neka tužna vest. Ljudima da će im Bog možda pomoći i da će možda biti radosni i možda imati rešenja. Mi ne želimo takvo evanđelje da propovedamo. Mi želimo da budemo mi sami oduševljeni prvo kako bi smo mogli da zaista kažemo iskreno ljudima, hej, imam za tebe radosnu vest. I za mene ova slika deteta koja je zaigrala, jedna prelapa, predivna slika koja je onako u mom umu ostala zapečaćena, jedna nevina slika malog deteta koje se raduje. Dakle, za mene je vrhunac slike nekakve radosti i nekakva lepota u ovom životu na početku Evanđelja po Luki. I ja verujem da takvu jednu radost svako od nas može da iskusi i treba da iskusi u prisustvu Božjem. Neko je rekao da jedna pozitivna osoba može da proširi radost, zadovoljstvo, sreću na više od 1000 ljudi. Dakle, samo jedna osoba koja je pozitivna i sigurno ste svi se susreli s takvim ljudima koji su zarazno pozitivni, koji ne samo da se smeju, nego jednostavno imaju takav pogled na svet, sve je dobro, sve je pozitivno, sve će biti rešeno, treba biti radostan i takvi ljudi zaista ulivaju neki mir i neku radost na sve oko sebe. I ja verujem da svako od nas treba da bude takav, da treba da tražimo od Gospoda da nas ispuni Svetim Duhom, da nas ispuni pravom srećom, kako bismo i mi mogli da promenimo više od 1000 ljudi. Ako je ovo istina, pa ja bi mogao mnogo dobro da učinim samo time što ću da budem pozitivan, bez obzira da li ću nešto propovedati drugima. Ali kad ljudi osete tu pozitivnost i tu radost, onda verujemo će i oni poželati da to imaju. Čovek koji je živeo u 3. veku, nisam siguran da li je ovo
istinita priča, nemam neki izvor iz prve ruke, tako da kažemo, da bih mogao nekog starog istoričara da citiram, ali ja verujem da je istinito i da istinito opisuje to vreme, dakle, treći vek i čovek koji je očekivao svoju smrt je zapisao ove reči koje je uputio prijatelju. Ovo je loš svet, neverovatno loš svet, ali ja sam otkrio da usred njega postoje tihi sveti ljudi koji su naučili jednu veliku tajnu. Oni su našli radost koja je 1000 puta veća nego bilo koje zadovoljstvo ovoga grešnog života. Oni su omrznuti i progonjeni, ali oni ne mare za to. Oni su gospodari svojih duša. Oni su pobedili svet. I ovi ljudi su hrišćani i ja sam jedan od njih. Za mene je zaista jedna predivna poruka. I kako bi drugačije hrišćanstvo obišlo svet? Zašto bi ljudi davali svoj život ako ovo nije bila istina? Ko bi dao svoj život za laž? To uvek govorimo kada govorimo učenicima i o vaskrsenju Isusa Hrista. Mi kažemo, zar bi učenici umrli za laž? Niko ne bi umro za takvu laž. I ja verujem da mi nećemo biti jednoga dana spremni da damo svoj život ako bude potrebno, ako nismo zaista iskusili istinitost evanđelja, transformacije, radosti, Bože ljubavi u našem životu. Ako nismo zaista sigurni, mi ćemo dovoditi stvari u pitanje. Ja svaki put kad odem negde na drugo mesto, onda se iznenadim koliko ljudi ima koji više nisu sigurni u svoja hrišćanska uverenja. Nisu sigurni, čak neki postavljaju pitanje, pa ni ne znamo da li postoji Bog. Kako bi neko mogao da ne zna da li postoji Bog ako je išao u crkvu toliko dugo? Pa ne znam, teško je, ja ne želim, ne volim da nikom sudim. Okolnosti života neka ljude povedu različitim putevima i sve su to subjektivne stvari, ali očigledno da taj neki lični susret sa Bogom je nestao. Dakle, sve se baziralo na nekoj formi, na kraju su ljudi pitali, pa ovo zaista istina, jer ja nešto u svom životu baš i ne osjećam neku radost i neki mir i ne vidim možda ni neku razliku, ljudi u crkvi, van crkve. Dakle, smatram da su ovo zaista ključne i ozbiljne stvari, ozbiljni koncepti kojima treba da se pozabavimo, jer ako negde budemo pali, pašćemo ovde, pre nego na nekoj kompleksnoj teologiji. Mislim, taj istinski susret sa Bogom je ono što ostavlja neizbrisivi trag i što niko ne može da ukrade od mene i tebe. Nemija je u 8. poglavlju 10. stihu rekao, jer je radost gospodnja vaša sila. Ovo je jedna zanimljiva izjava o kojoj treba razmišljati. Ne spasenje da je naša sila, već radost gospodnja. Pazite, oni obnavljaju hram i oni su u jednoj vrlo nezavidnoj situaciji, ostavili su sigurnost Vavilona i otišli u neku pustahiju razrušenu da nešto obnavljaju. To nije lako. Ali Nemija im kaže, ali radost gospodnja će biti vaša sila. Ta radost koju gospod može da vam da u svim tim okolnostima, ona će vam dati snagu da sve završite što treba i da sazidate i hram i Jerusalim, da obnovite celu zemlju. Dakle, ključna stvar koju im je on preporučuje je radost gospodnja. Dakle, Božje prisustvo i to zadovoljstvo koje dolazi od toga je ono što im je pomoglo u ovakvim teškim trenucima. I tako da u ovoj sezoni slavljenja i Božića fokusirajmo se na radost. Propovedajmo radosno evanđelje. Propovedajmo šta to znači da je Hristos došao i kakvu promenu. Dakle, nije samo poenta u tome da je Bog došao i umro za nas i da su gresi izbrisani. Ljudima nije jasno šta sve treba da se deše u našem životu. Recimo ljudima da je Bog došao da donese radost, sreću, mir, ljubav u njihov život. Dakle, nije stvar samo u nekom tamo brisanju nekih greha i neke krivice, već Bog vidi da je narod, da žitelji ove planete, da su duboko nesrećni. I Bog je lično došao da bi nam doneo tu radost i da bi omogućio svima nama da budemo ponovo srećni. I naravno, da bi se jednog dana s njim spojili i u večnosti bili zajedno i radovali se. I želim da završim sa objavom, sa ovom pesmom Anđela,
koja kaže ne bojte se, jer gle, javljam vam veliku radost. Veliku radost koja će biti svemu narodu, jer vam se danas rodi spas koji je Hristos Gospod u gradu Davidovu. Amen.